semi. Que tal o pastor? Escreva seu semi. Esteja no rio. Imam o bote, e que o José. Quero te tomar aqui na ponte, tchê. To je bilo sjajno zakucavanje, sem onog pada. Samo da znaš, opak si igrač. Ništa od ovog se ne bi desilo da si se držao fudbala. Barem je doktor rekao da brzo zarasta. Hej, breskve su baš ukusne. Tata mi je donio. Uzmite još ako želite. Stvarno? Siguran si? Breskvastično. Kori! Šta? Tatina šala. Drugari, vi ste uvek tako ozbiljni, a? A gde ti je tata? Kod kuće? Da, zauzet je. Vratit će kasnije kad završi. Sasavo, zalivo ih je cele noći. Više nije sav svoj. Hej, šefe, želite li sladoled? Zauzet sam. Videli ste moju listu obaveza? Wow, čujete li? On ovo shvata ozbiljno. Da očekujemo nove uniforme ako dobije posao? Hajde da pitamo gospodina Holmesa. On ima knjigu pravila. Da. Limo. Ej, zdravo, Angela. Kako napreduješ s poslom? Imaš li baš sve što ti je potrebno? Da, imam. Ovo mesto je mnogo bolje od moje radionice. Drago mi je. Sigurna sam da ćeš napraviti sjajnog tobota od zira. Nadam se da si u pravu u vezi s tim. Hej, još uvek nisi ručao, zar ne? Mogu li da ti izvedem? Ne, hvala. Zašto? Poneo sam svoj ručak. To su ostaci od sinoć. Izgleda ukusno. Obožavam domaću kuhinju. O, stvarno? Dakle, želiš da podelimo? A? Šta misliš? Ne brini, ukusno je. Verujem ti na reč. Bilo je tako ukusno. Hej, čula sam da je tvoj sin povredio nogu. Da, igrao je košarku. Mora da mu je dosadno da sedi ceo dan. Imam poklon za njega. Veoma popularna videoigrica. Ha, wow, hvala ti. Zdravo, sine. Kako si? Dobro, ali mi je dosadno. Ta-da! Za ovo klinci kažu da je strava. Nova igra? Mislim da je neka sa trkama. Mislio sam da želiš da više čitam. Pa, to je poklon od prijatelja. Stvarno? Kog prijatelja? Zaboravi. Hej, hajde da otvorimo i isprobamo. Moram da rešim ovaj slučaj. Vreme je da potražim tragove, ali gde? Da vidimo, šta znamo o odbeglim kolima? Čitao sam da je Burning Motors bio krivac prošlog puta. Pa da, to je možda istina, ali ovo nije limo. Sigurno je neko drugi. Hej, C, preuzmi umesto mene. Opet neka revolucionarna ideja. Da, još kako, u redu. Moj um je otvoren. Razmišljam otvoreno guma. Čisto sumnjam da će to pomoći. Treba mi inspiracija. Ha! Čekaj, je li to? Jeste! Vidim sladkota na kamionu! Ne vidim, menjam traku za dalje istraživanje, odjava. U redu, mislim da imamo trag. Tako je, ko kaže da moje metode ne rade? Dobro, približi nas tom kamionu. Razumem, ubrzavam. U pomoć, moj auto, ne mogu da zaustavim! Jedan sladkot? Potrebna mi je podrška. Razumem, policajko, stižemo ka vama. Tobot je W, transformacija.
kočnice ne rade i volan je zaključan. Pomoći ćemo vam, samo izdržite. A, ti? Već sam vas negde videla. Nastavlja da ubrzava. Ne brinite se, nećemo odustati. Ha. C, ja sad preuzimam. Razumem. Upravo vam preder kontrola natrag, odjava. Hvala, C. Znam da voliš da voziš. Možemo mi ovo. To je bilo blizu. Sve je čisto. C, spreman? Na poziciji, odjava. Hajperkočnica! Hajperkočnica, usporavamo! Tako je već bolje. Osjećam se živo. Gledaj kuda ideš. Duješ mi sladoled. Ha? Smršavanje! Transformacija sad! Čudno. Ha? Zašto se zaustavio? Nešto je čudno. Kao da su automobili sinhronizovani. Ili su im kočnice sinhronizovane. Našla sam slagbota. Vidite, deco, pogledajte. I ovaj nije jedini. Gospodine Konce! Gde ste vi? Čekam vas. Žao mi je, na polju se nešto čudno događa. Zakasnili ste na obuku, gospodine Diluk. Odlučio sam da mi treba pauza. Ali to nije važno, video sam slagbota sobstvenim očima. Zapravo mislim da su bila dva. Čekaj, možda su tri? Izgleda kao da se množe, šta mislite da to znači? Prepustite meni, pogledat ću kasnije. Zar nisam genije što vam saopštavam važne vesti? Pretpostavljam, ali počinji da se brinem. Zar misliš da bi direktor zaposlio nekog ko stalno kasni? Hajde, mogu sutra da vežbam. Ili bajker mu ti mogu umjesto mene. Zapravo, kao vođa ja donosim odluke. Onda neka bude. Zaista ne mogu da vas nateram da promenite svoje navike. Tako je. Zaista počinjete da me razumete. Ali saopštit ću direktoru da niste kandidat za opasnog zlikovca. Čekajte, iznenada sam raspoložen za vežbanje. Ali, da ne preteramo. U redu, idemo polako. Tata, zar Burang Motors nije pravio ovakve stvarčice? To je dobro pitanje. Zašto ne bismo pitali Lima u vezi sa tim? Potrebno mi je vremena da proverim ovo. U redu. Ali, zar ne misliš da bi mogao da pomogne? Hej, Zed, što radiš? Želiš da si igramo? Nisam raspoložen. Nedostaje mi Dylan. Usamljen sam bez njega. Niko ne razume moj program onako kao on. U čemu je problem? Obići ga ako želiš. Nemoguće. Neće pustiti automobil u bolnicu. A on ne može da izađe na parking. Zašto bi te to sprečilo? Ako on ne može da siđe iskoristi Spider mod i bog mi se. Nemate šorce za vežbanje. Direktor ima po jedan za svaki dan. Šta? To je šašavo. Čuo sam da trči 10 km svakog jutra pre doručka. Počet ćemo sa pola kilometra i povećavati. Želim da budem sljedeći super zlikovac. Učinit ću sve što je potrebno.
dozvoljeno da se jede na traci. Moram da održim snagu, svima ću pokazati. Hoćeš da ti napravim šejkić? Šta god pomaže. Dilane! Dilane! Ko je tamo? Oh, hej, Zed! Jedva sam pronašao tvoju sobu. Bilo je teško. Mislim da sam uplašio nekoliko ljudi. To je bilo šašavo. Ne brini se, drago mi je što si tu. Kako ti je noga? Jel ti bolje? Neprestano se pitam. Zarasta brzo. Sjajno! Ne mogu da dočekam da se vratiš kući. Tako je dosadno bez tebe. I niko ne želi da razgovara o basketu. Stižem kući uskoro. U redu? Doktor No voli basket. Razgovaraj sa njim. Stvarno, to je korisna informacija, ali ipak neće biti isto. Bićeš dobro. Pronašao sam prenosnik signala. Dakle, taj slagbot je baš star. Ne, njegova datoteka je skoro obnovljena. Ali ko je to učinio? Možeš to da saznaš? Mislim da mogu da lociram IP adresu. Samo trenutak. Dolazi iz bolnice. Ha? Ali Dilan se nalazi u bolnici. Postaje sve čudnije i čudnije. Zašto bolnica? Ne razumem. Ne znam, ali saznaćemo. Jesi li rekao policajki ovo što se dešava? Upravo istražuje slučaj. Možete li da locirate signal? Naravno. Dolazi iz... sobe 606. Kao da dolazi od neke bežične naprave. To je neobično. U redu, hvala na pomoći. Drugi nivo. Mogu ja to. Spreman? Kreni! Znam, čula sam na vestima, ali ta priča s lagbotima je samo glasina i ništa više, veruj mi. Mislim da je to samo izgovor za lošu vožnju. Aha, samo gledaj kuda voziš. Budi obazriv. Nije teško. Rajne, prepreka ispred nas. Auto vozi u pogrešnom smeru. Gde? Uspeo sam. O, pazi! Promašio sam. Šta se to dogodilo? Mislim da je to auto koji zbunjuje saobraćaj. Moramo da ga smirimo. U redu. Siguran si? Auto pokazuje uobičajene promene. Da, mora da je slagbot. U redu. Naći ću prenosnik i zaustavit ću ga. Strava, još jedan bonus poen. A? Zašto samo stojiš? O, greška. Barem ga sad neću promašiti. Hajde, koči, zašto nećeš da staneš? Vazdušni jastuk. Stoj, spusti to. Policaj kou. Moram da vidim to na trenutak. Konačno je spreman. Ah, svaka čast, Limo. Dobro, Zero. A sad, tvoja prva transformacija. Tobote Zero, transformacija! Angela, upravo sam hteo da te pozovem. Kad možeš da dođeš? Stvarno? U redu onda. Vidimo se tamo. Gospodine, vidi
nećete verovati. Ej, čoveče, šta sam ti rekao ranije? Ne prekidaj me dok blogujem. Šta? Pogledajte kako šlep kamion prilazi. Gledajte pažljivo. Ako zoomiramo ovde i... Vidite! A? Svagbot? Imamo trag! Šta? Konzola kontroliše slagbota? Da, tako je. Nego, odakle ti? Zašto? Tata mi je poklonio, u redu? Rekao sam ti. Ne bi to učinio, ne opet. Stvarno mi je žao. Ali zašto bi ti inače dao tu konzolu? Moram što pre da razgovaram sa tvojim tatom. Taj slagbot izgleda baš kao onaj kojeg proučava doktor Čar. U pravu si. I nađen je na tom šlep kamionu. Ne mogu da verujem. Hajde da saznamo ko je vlasnik kamiona. Dakle, kažete da mu je Limo dao konzolu koja kontroliše slagbota? Da, a policajka ovo kaže da taj kamion rastura slagbote po celom Dido City-u. Ej, čekaj malo, šta ko je to kamion koji ti je Limo pokazao? Možda ga nikad nije vratio. Broj koji ste pozvali nije trenutno dostupan. Zašto se odjednom ne javlja na telefon? Turca ulicama grada u društvu Skotobota. Čoveče, šta se to događa? Izgleda da novi robot hara gradom. Bilo blizu. Eto, šta sam vam rekao? Da li vas sad zabrinjava konkurencija, a? Vidite li, ipak sam bio u pravu. Izgleda da se Limo k vam vratio.